Seksualno obrazovanje je još uvek u neku ruku tabu tema u našem društvu. Ipak, kako se sve češće govori u javnosti o potrebi uvođenja ove teme u školski silabus, roditelji i stručnjaci razmatraju koji su to najpogodniji modeli da se sa decom razgovara o osetljivim temama, kao što su reproduktivno zdravlje, seks i seksualno nasilje. Danas smo prošetali gradskim ulicama i trgovima i pitali Somborce da li oni smatraju da je potrebno uvesti seksualno obrazovanje u škole kao predmet. Mislim da treba. Zato što sad ima, mislim, i mnogo više tih, da deca ne znaju, mislim, svoje telo, nisu obrazovani i onda se to dešava i pre nego što bi u stvari to i trebalo i onda mislim da bi trebalo. Ne. Ne. Oni će, kad dođe vreme, saznaće do sve. Ja tako, te sam mišljenje, a sad opet svako ima svoje. Da. Treba, da. Možda bi mogli, iako deca već više znaju nego moja generacija u to vreme. Pa, možda i treba, ne znam. Oni već toga dosta znaju, da i bez toga. Ne. Pa znaju oni i previše, i pre škole. Pa još su mali. Pa treba, što da ne. Znanje nije na odmet. Ne znam, možda. Možda da se provuče kroz neke predmete. Biologiju. Naravno. Insistiram na tome. Zato što ja nemam ni jednog takvog malog da bi navijao za ovo ili za ono. Lično mislim koliko njima treba, oni to saznaju. Dao Bog, danas i štampa i televizija. Tu se oni mogu da obuče dovoljno. Da li smo bili baš toliko savremeni da i to još treba uvoditi? Rekao bi da nisam. I lično mislim da nije potrebno. A ko voli, ima štampe, ima literature, ima sve živo, možda se obrazuje. Pored ovog pitanja, zanimalo nas je da nam naši sugrađani kažu šta misle o tome koji je najpogodniji uzrast, odnosno period školovanja, kada bi, za one koji smatraju da je uvođenje ovog predmeta neophodno, to bilo potrebno sprovesti. Pa, možda 7., 8. Pa recimo od 5. osnovne škole. Da, tamo negde, šta ja znam, od 7., 8. Pa već negdje, sad već od 6. Iz navedenih odgovora jasno se pokazuje da su Somborci povodom ove osetljive teme većinski skloni podržavanju ideje o formalnom uvođenju iste u vaspitno-obrazovni proces i da je deci potrebna dodatna edukacija kako bi znali da prepoznaju pozitivne i negativne pojave iz ovog aspekta njihovih života.